Niko od radnika preduzeća u restrukturiranju neće ostati na ulici, pa ni radnici fabrike vagona, izjavio je ministar za rad i socijalnu politiku Aleksandar Vulin, koji je bio u poseti Kraljevu. Za svakog će biti obezbeđen socijalni program u skladu sa pravilima koja će važiti 2015. godine. Ta pravila će biti doneta veoma brzo u ovih narednih nekoliko dana, ali vam sada kažem, niko neće ostati na ulici. Žao mi je što to nije urađeno 2014. To nije naša krivica. Mi smo obezbedili i novac i procedure i upozorili na rokove. Biće urađeno 2015. Lično ću se potruditi da to bude što brže, da ljudi ne bi toliko dugo čekali da dobiju ono što im pripada i ono što treba da dobiju. Uradit ćemo to u najbržem mogućem roku, ali će poslovodstvo morati da se obrati na odgovarajući način, morat će da da odgovarajući program, morat će da poštuje zakon koji, nažalost, ovaj put nije ispoštovalo. Ne želim da radnici stradaju, ne želim da radnici ispaštaju, zato ćemo učiniti sve da se u najkraćem mogućem roku ovaj problem reši, da je ovo prvi put da su preduzeća u kojima je raskinuta privatizacija, gde je država priznala da je loše trgovala i da je bila loš gazda, nije htela da ošteti radnike, nego prvi put su i ti radnici ušli u socijalni program. Vulin je istakao da je u slučaju fabrike vagona kriv menadžment, koji u predviđenim rokovima iz nekog njemu nepoznatog razloga nije dostavio potrebnu dokumentaciju kako bi mogli da uđu u program za dobijanje socijalne pomoći u 2014. godini. Greška ili krivica zašto preduzeće nije ušlo u socijalni program u 2014. godini je isključivo do poslovodstva firme. Preduzeće je, ja sam se posebno raspitao o tome, naravno posle razgovora sa predstavnicima lokalne samouprave i okruga, preduzeće nije dostavilo dokumentaciju. Ne samo što je nije dostavilo u roku, nego je nije dostavilo ni na propisanom obrascu. Poslali su samo anketne listiće koje su popunili radnici. Ništa više. Dakle, ono to nije socijalni program. Socijalni program je nešto drugo. Svi su bili upozoreni na rokove, svi su bili upozoreni na formu. Više puta je ponovljeno upozorenje i na formu i na rok. Poslovodstvo je jednostavno prikupilo anketne listiće, ono što su radnici potpisali, poslovodstvo je prikupilo i tako poslalo. To nije socijalni program. I zato su odbijeni. On je, pored problema fabrike vagona, sa čelnicima lokalne samouprave razgovarao i o ostalim gorućim problemima grada i čitavog okruga. Znamo da će 2015. godina biti vrlo teška u svakom pogledu, verovatno i u pogledu svih tih problema koji nas čekaju oko državnih preduzeća, rešavanja njihovih problema. Danas smo pričali, kao što je gradonačelnik, o problemu fabrike vagona. Svakako imamo nameru da rešavamo i problem autotransporta. Znamo da ima problema i u drugim firmama. Pokušat ćemo zajedno sa ministarstvom, sa vladom Republike Srbije, na čelu sa premijerom, da budemo uvijek na zadatku i nadam se da ćemo uspjeti da ih uspješno rešimo i okončamo sve probleme. Mi smo počeli saradnju, nadam se da ćemo u narednom periodu dosta toga rešiti, pogotovo mislim da je bio i sastanak sa direktorima koji su ovde na nivou grada, pre svega direktori Nacionalne službe za zapošljavanje, da je grad Kraljevo i dobio nagradu jer je u prethodnom periodu imao 175 ljudi koji je zaposlio samofinansiranjem. Aleksandar Vulin je naveo da nije dobio odgovor od menadžmenta fabrike vagona, zbog čega je došlo do toga da radnici ostanu bez socijalnog programa, i dodao da se ovaj socijalni program odnosi na svih 512 preduzeća koje je država stavila na spisak za privatizaciju ili za odlazak u stečaj.